Moglo je, naravno da je moglo, uvek može bolje. Ali, Bože moj, nekad imaš sreće, nekad nemaš, kao što sam rekao. Preponosan sam na ekipu, dali su maksimum svoj, ispali smo. Tako da idemo dalje, igramo Ligu Evrope, što je isto jako takmičenje, tako da, Bože moj, sljedeće godine Liga šampiona direktno ulazak, ako osvojimo titulu, tako da treba da se skoncentrišemo sada na sljedeće dve utakmice u ligi, da se vratimo pozitivni, da budemo i da dobijemo obe, ide nam Javor pa derbi, ja mislim. Tako da, na neki način to će odlučivati titulu ove godine. Imaće još da se igra, ali razlika će se ta napraviti, Božavlja. Milan Pavkov je dao toliko bitni gol za Crvenu zvezdu, danas je nažalost bio tragičar. Da li si imao neke reči uteke za njega i da li... Kako tragičar? Milan Pavkov je nama donio mnogo sreće. Onaj kogod ga osuđuje ili bilo šta, taj nije pravi zvezdaš. Tako da, Pavkov je pokazao 1000 puta i na Marakani i van Marakane da donese radost Crvenoj zvezdi i navijačima, celoj javnosti. Tako da onaj koji ga okrivljuje za bilo šta ili bilo kojeg od ovih momaka, za bilo koju utakmicu ili grešku, taj nije pravi zvezdaš. Milane, hvala ti puno. Hvala vam.